Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je juče uveče jedinice Vojske Srbije između Kraljeva i Raške u blizini graničnog prelaza sa Kosovom. Vučić je jedinice obišao dan nakon što je naredio podizanje borbene gotovosti vojske i policije na najviši nivo. On je u objavi na Instagramu naveo da posle obilaska dela jedinice ide na sastanak sa predstavnicima Srba sa Kosova. Vučić je objavio i sliku sa načelnikom Generalštaba Vojske Srbije Milanom Mojsilovićem u garnizonu u Raški. Veliko hvala svim vojnicima, policajcima i pripadnicima Bezbednosno-informativne agencije na hrabrosti i posvećenosti u očuvanju vitalnih interesa naše zemlje i opstanku srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, napisao je Vučić. Predsednik Srbije je 26. decembra uveče naredio stavljanje vojske i policije u stanje pripravnosti do nivoa upotrebe oružane sile. On je rekao da će preduzeti sve mere da se zaštiti narod i sačuva mir na severu Kosova. Ni Vučić, ni predstavnici Ministarstva odbrane i policije nisu objasnili o kojim je merama reč.